Evo kreće. Ima li 500 vozila? Ima sigurno, Neškić. A? Ima sigurno. E, ako se žali jedan, okrznuo sam ga tamo, uputi ga na mene. Okej, važi dobro. Ćao. Svako dobro. Evo. Ima. Evo, to je to. Kraj. Bravo, krpšovanje. To je policija za svaki slučaj. Evo, to je to vozilo, Volkswagen. Druže, javi se. A dobro, nek se javi. Živeli, hvala. Ajde, čisti ga. A ne, idi na dole. Ne mogu. Na dole. Da može. Teško. To je Dukat. Dom kulture. Dom kulture. Bravo. Ajde, ajde. Bravo! Bravo! Nema lepše nego igra u centru sela. Evo ih. Ovo treba praviti u srcu Stare planine. Tamo gde je jagnje rođeno. Krupčanje, svaka čast vam. Svaka vam čast. Dva sata je. Kad smo došli, kolona automobila. Sad će biti sigurno još.